Ajmo sa mala, skakačev 6. Oho, počekaj, stani, dolaze nam bolji dani. Gričko, mičko, čekaj se nešto činiti izuzetnom. Još te nešto čini izuzetnom. Ne samo Toyota. Pa naravno, bre. Ma da te pita ko je vojna Srbija napena. Otkud znam, ne znam, ima ih mnogo, pazi da ti kažem. Ej, da te pitam, gde si Aleksandar Stanić? Ej, da te pitam, koji je to ritam? Ej, to je ritam, ritam da te pitam. Rolovano, prijatelju. Ma ovdje igramo u rolovano, prijatelju. Veruj mi, tako mi ludo trebaš. Ali reči dve, vodit ću te na more, zemljače. Čekaj, stani da se grčim. Čekaj, stani, prijatelju, da se grčit će Milenka prepodnet. Ma gričko jednom, pa gričko tamo. Ma B4 ima LC4. Ma ovo ide, tere vozi. Eno dole u kafani, moji drugovi. Vino piju i pevaju, mene čekaju. Eno dole u kafani. Eno dole u kafani, vrati. Eno dole, vrati. Kaže, desi. Eno me dole u kafani, vrati. Moji drugovi, ma jedi, prijatelju. Ma prijatelju, samo jedi, vrati. Nemoj da si gladan. E, sad ću ja da jedem nešto. Samo kaži, samo mi pokaži, samo traži, sve ću da ti dam. Takaj, da protrljam. Tako je, to je ta ljubav fatalna, zbog nje više nisi Firuđa, ali Reza Firuze me zaprati. Hvala ti puno. Pa nemoj, sad ću da puca ovdje. Ovdje kad nabodem topa 6, samo ću da bude. Try to imagine the board without pouncing look for attack. Thank you very much, sir, for that. Thank you very much, sir, for that. No problem, sir. Thank you very much. I try my best. Dođi kod ekijeti. Da, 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 ti si žena ta, zbog koje ću poludeti ja. Pusti cecu. Pusti cecu, sunce ti poljubim. Tako je, prijatelju, sad se uvati za tikvu, eti. Sad si našao se uvati za tikvu, kad visi cela tabla, eti. Deno dole, u Novom Sadu, u Novom Sadu. E, ostani kraj mene. Tako beše, ili ne ide tako? Zaboravi, zaboravi da sam te ikad voleo ludo, zaboravi, tako je, prijatelju. Samo me zanima što ćeš da igraš na prvi potes. Samo da pitam babu, zemljače, samo da pitam baku tu. Što je ovo, pojedem tamo, je. Pojedem i topa 6 predaš odmah, brati. Pojedem tu i kad pojedeš topa 6. Što je ovo, brati meni? Što je ovo, sunce ti pojedem? Pojedi mi na top G8, LF8. Ne mogu to, ne mogu, ne mogu, ne mogu više, da je srce od čelika. Šta je ovo, sunčki podjebim? Da li je moguće da mogu da ga demontiram ovdje, eti? Ti ne ličiš ni na jednu, a puno sam ženica sreo, mnogima sam ko se pleo, a tebe sam vodio na more. Čekaj, stani me ovdje, eti. Neću, neću, dijamante. Neću, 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 neću. Nećeš. Dođi kod Dekija. Dođi kod Dekija, neće ti biti Dekija ništa. Veruj mi. Tako, visi kao luster u radnji, brate. Znači, pretim sa ove strane, sa one strane. Hajduci, uskoci, možda tamo, možda vamo, možda drži, možda prži. Ko zna šta će se desiti? Čekaj, stani. Nećeš. Nećeš. Molim vas, zapratite me na YouTube-u, DTChess, na Twitchu, Tasev, Dodo, ne vam hvala. Također vas molim, zapratite sve naše drugare na Twitchu, YouTube-u, na YouTube-u, ovamo, na, onamo, na Twitchu, tamo. Čekaj, sad ću da pojedem ovdje, prijatelju. Sad ću, prijatelju, da pojedem ovdje. Sad ću, prijatelju, da pojedem ovdje, skakačev 7. Skakačev 7 mi se sviđa, prati Top G8 mat. Kako će se vam drži vodu, eti? Kako se zovem? Da, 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 ti si žena ta, zbog koje ću poludeti. Ja, pa nemojte, nemojte. Na Twitchu, Čez, Zajan, Crta, Lans, Jako, Neon, GM, Nestor, Čez, C5, Break. Kako se zove, šta sam teo da kažem još? Šta sam još teo da kažem, sunce ti poljubim? Još nešto sam želeo da kažem, šah, mat mi preti. Meni da odbiješ plate. Sunce ti poljubim. Čekaj bre, mogu da ga dobijem ja ovdje. Čekaj prijatelju, mogu ja da ga dobijem ovdje. Čekaj stani drži vodu, čekaj stani mi ne padne. Kako se zove? Čez, Zajan, Crta, Lens na Twitchu, Jako, Neo na YouTube-u. Pardon, ja se izvinjam. Čez, Zajan, Crta, Lens na Twitchu, Skerline94, Jako, Neo na Twitchu, GM, Nestor, Čez na Twitchu i Laufer na YouTube-u. Pozdrav za sve drugare, naravno.
gde god da su, naravno, i laufe na YouTube-u, to sam rekao, čekaj stani, ovaj mi se izvuče, pobeže mi čovjek sa lopateti, pobeže mi zemljak sa lopateti, da li je moguće da će još i da me dobije sunce ti polje mi mirati, pobeže mi zemljak sa lopate mi pobaže, pobeže mi zemljak sa lopate, pa dobro, šta da radim, jete, šta da radim, daj moram da se grčim onda, jete, daj moram da se grčim onda, jete, daj moram da se grčim onda, jete. Ajme ovde, gde ćeš? Pa pojedim ja jednom, šta radim? Evo me ovde. Što mi pojedim nešto, jete? Što mi da pojedim nešto? Čekaj, što mi da pojedim nešto? Desilo se slučajno, eto! Sam je leto, zemljače, sam je leto, sam je leto, zemljače. Ide mi lanči, nosi psa sa sobom. Gde ćeš be? Sunce ti poljubim, gde ćeš? Tu ćeš? Tu! Tako je! Daj mu DNA šah, sunce ti poljubim, daj mu DNA šah, mu daj jedan, da vidiš kako diše, da vidiš DNA kako diše, eti. Pretiš tamo, pretiš vamo, eti. Da li je moguće, brate? Nevjerovatno, brate.